O značaju Vidovdana i obeležavanju Dana grada govorila je gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović. Istakla da će program biti bogat, interesantan i iz različitih oblasti. Akcija Treće dete koja je planirana za 22. jun u 11 časova u Mozaik sali. Zatim tu je dodela vidovdanskih nagrada i priznanja učenicima osnovnih i srednjih škola 26. takođe u 11 sati. Tu su 27. otvaranje skate parka i pump treka u 12 sati, zatim obilazak rekonstruisanih bazena u 13 sati, takođe 27. Zatim zajedno sa eparhijom, tradicionalno 27. u 17. je bdenje. 27. očekujemo i učešće policijskog orkestra i koncert operske pevačice Ljubice Vraneš. Vreme će da imamo kasnije u zavisnosti od izvođača i u zavisnosti od toga kako orkestar bude mogao da se sklopi za taj 27. Uglavnom, ta aktivnost je planirana za 27. u popodnevnim satima. 28. tradicionalno u 7 sati imamo polaganje cveća na slobodištu, na krstu i dve humke, spomeniku na Bagdali i krstu na Bagdali. Zatim liturgiju u 7.30, litiju i pomen u 10, to je od crkve Lazarice do spomenika kosovskim junacima. Tradicionalno u 12, polaganje, ceremonija polaganja venaca i obeležavanja počasti kosovskim junacima u organizaciji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gde mi poslu u 12.30 zajedno sa našim delegacijama, organizacijama i udruženjima takođe polažemo cveće. U 13 sati planiramo da otkrijemo bistu Momiru Bradiću na Trgu glumaca, zatim da obiđemo otvaranje i da otvorimo novi azil za pse na Jasičkom putu, to je u prostoru javnokomunalnog preduzeća, i u 18.30 svečanu sednicu Skupštine grada. Ove godine zbog loših vremenskih uslova izostaće tradicionalna priredba predškolaca predškolske ustanove Nata Veljković na Slobodištu, ali će svakako budući školarci program pod nazivom Planeta se smeje kad nas ljubav greje izvesti u svojim matičnim vrtićima. Ali, nažalost, nemamo potvrdu od Republičkog hidrometeorološkog zavoda da će se u narednom periodu, skoro ceo mesec juni, biti uopšte sunčanih dana. A sunčani dani su prvenstveno uslov za bezbednu realizaciju ove naše priredbe. Kako ne bi dovodili bezbednost i zdravlje dece u pitanju, doneli smo odluku zajedno sa našim osnivačem da svaki vrtić u svojim prostorima svečano organizuje mini završnu priredbu. Počećemo od ponedeljka 5. juna u našem najnovijem vrtiću Pčelica, od 18 časova. Svoje pojedinačne programe predstavili su organizatori, ustanova u kulturi i drugi učesnici manifestacije. Program je 16. juna, iTech Fest, koji realizujemo u saradnji sa udruženjem Moj genijalac, i to je jedan dobar nastavak naše saradnje sa tim udruženjem, jer smo prošle godine u okviru Leta kulture imali na platou sa njima organizovan jedan kviz, tako da se pokazalo dobro i bilo je veliko učešće naših učenika i dece iz Kruševca, tako da sada ove godine smo to uvrstili u okviru vidovdanskih svečanosti, a cilj nam je zajedno sa njima i sa Narodnim muzejem, sa turističkom organizacijom koji su takođe suorganizatori, da ukažemo na važnost i bezbednost u digitalnim tehnologijama i na internetu. Svakako ono što je glavna aktivnost Narodnog muzeja Kruševac svakog obeležavanja Vidovdana i na što smo veoma ponosni jeste otvaranje Doma Slobodište za posetioce 26. juna 18 časova. Svečano će biti otvorena gostujuća izložba Muzeja žrtava genocida, Prebilovci i sećanje koje traje. Imali smo predavanje na temu Stopama Vidovdana u saradnji sa podružnicom društva profesora srpskog jezika i književnosti sa teritorije Rasinskog okruga, gde će na tu temu biti izlaganje poetskih i proznih radova samih profesora i cilj
radionice jeste očuvanje sećanja na značajne datume, nacionalne kulture i tradicije. Naše aktivnosti počinju 6. juna, to je utorak. Naša aktivnost se zove manuskriptorijum ili kaligrafske radionice. Namenjen je deci uzrasta od 10 do 15 godina i dešavaju se na naše dve lokacije, na dečjem odeljenju i u kutku za mlade. Celokupan program manifestacije Vidovdan možete pogledati na